radimo šaka. Šuh! Kako šuh? Šeh! Šeh! Pa na kraju! Šta to znači? Mat! Ne mogu da verujem, pa ja nisam vidio potez! Šta je ovo? Jao, idem ja da spavam, ne vredi. Sve sam uradim. Ej, a kuda si ti pošao? Pa šta? Šta kako te? Što je kuca pošao? Pa kuda si krenuo? Čekaj, pa ti ne vidiš mašnicu? Ne vidiš, a? Šta vidiš, šta vidiš? Ne. Reci ti meni, da li je stigla zima? Jeste. A da li zimi pada sneg? Pa naravno da pada. Sad, znači, čekaj, da bežu, znači, stigla zima, pao sneg, tako. Evo, a šta je jedan prosječan medved radi to vreme? Ja, ne, pa to bar lako. Kaži. Kada padne sneg, ti onda uzmeš i čistiš lišće. Šta pričaš, molim? Kad imaš vremena, onda uzmeš i pokušiš travu. Kako sam travu, Ja se baš čudim tvom ponašanju. Kako mom ponašanju? Pa ja što sam počeo da se ponašam. Ja ću tek da odem da. Ti da spavaš. Bravo, to. Ma, ali ti znaš koliko posla nas čeka. Ko će meni da pomogne? Pa ja ne znam šta da ti kažem, ko će tebi da pomogne. Nemam pojma, na mene nemoj da računaš. Ja moram da se odmorim. A ti bi baš sad spavaš. Pa šta će sliki? Ne znam, znaš kako? Jao. Meto! Staj! Stiži! Što Meto? Pa diži! Moram, nemoj da se ponašaš više tu kao neki medved. Kako sam se ja ponašao? Ona je rekla da sam ja medved. Ja nisam medved. Ja sam jedan običan, mali, slatki medved. Medved, ti ne razumeš? Da, jesi. Medvede, zato se ja čudim kako te nije sramota da plaćaš tu pred našim drugarima. Plaču. Ko je plakao? Ko je plakao? Pa ne. Ja radim sve po protokolu, nije ovako. Ja sam večer. Sigurno, možda i više puta. Ne, sad ću da idem da večeram još koji put. I onda ću da uzem da vazduh. Zube! Bravo, dobro, zube. I onda budu kod oni. I onda uzimam piđamu. I lepo, nogu pre nogu. Ali ne, treba da uradimo još puno toga. Nije nam puno vremena ostalo, da ti razumeš. Pa razumem, znaš šta sam da ti kažem nešto. Na mene ne možeš ti to da računaš, ja pa... Pa vidite kako radi. Medo, reci mi brzo, koji je mesec sad, Medo? Ajmo na mene. Zadnje mesec, pomozi mi samo malo, samo prvo. Zima! Mesec sam te pitala, Medo, nisam te pitala koji je dan danas. I tačan odgovor na moje pitanje je januar. Da, mesec. Januar! Reci meni kad pada ta januar? Zima. Ne. Kako je to veze ima? Pa šta ako zima? Pa šta ima veze? Najvažnije, ja sad idem da spavam pravi prosječan medved u Da, ovo dobro. trči, leti, skače, pliva, tako, i peva, i... Da. Što pričaš, Juna? Ajde, molim te. Slušaj me, ja moram. Znam, spremaš te za doček. Koga ili čega? Proleće, znaš kako? Ja ovo da budem malo spavam i onda kao takav, razumeš, ja ne znam šta se dešava dok ja spavam. A po tradiciji, svi ćute, napravi se atmosfera ideal. Zato ti mama znam, dođi da bi ja mogla do njih. Proleće! On čeka proleće, ja vam ne vidim. Tebe ovo vreme baš spava. Pa jest. Nego, drugari, morate mi pomoći, ne vredi. Pošto oni ne zna, hajde da mi kažemo šta se po tradiciji dešava ovo doba godine. Jel pravimo kolače? Jel kitimo jelo? Da. I šta još radimo ovdje, pomoćite mi malo. Kad čekamo novu godinu i Deda Mraza, jel da? Doći će mene i bez mene. Pa dobro, pa šta si navarila? Molim, pusti me.
šećer, Tako je. kupus, A? kiseli krastavci, paradajz, luk, najvažnije, kažu, kaškica vegeta. Šta ti? Evo, Šta ti čitaš? Pa to ni ne ide ni u kupu salatu. Pa naravno, kad si malo pokrenula knjigu, vidi ovako, ovdje lepo piše, dođi da ti ja pročitam. Za medenjake nam treba. Milo, a ko ti mi rekao da se knjiga baš tako drži? Ko mi je rekao? Moja tačica iz vrtića Medo me naučila, a ja inače idem u biblioteku, pa mi bibliotekarka rekla, jo. Ovo ima knjiga. Pa me je tu uzela ako što kao lista, milina jedna. Slušaj sad da ti kažem, ja neću da ti pomažem više puta, nego samo jedno ću da ti učinam, da ti pamti. Znači ovako, za medenjake nam treba brašno, jaja, šećer, med. Jaja, šećer, brašno, med, šećer, med, jaja, brašno, jaja, med, brašno, šećer, jaja, šećer, Milo, brašno. možeš to neki papada? Ajde sad malo idemo. Ajde, molim ti. Videla kako je treba pogledati. Ne, neću mi da gledam. Što mene uvek šalješ po te najteže poslovi dana? Žuri, samo. Med, ali možeš da paziš na pčele. Ima ih jako. Ajde. Čekaj, što si rekao? Med. Ja možda neću zaboraviti. Ponavljat ću. Idem po... Med! Idem po med! Pčele! Kako sad je tu bio
se potopiš u vodu. Da ima vode, kažu da se... Čekaj, Masusić, znači jako je bitno da se potopiš u vodu. Evo, Hvala. ti se lepo